Evo, ja ću pokušati po prvi put na neki drugačiji način da kažem nešto više o mom odlasku u Južnu Koreju, tačnije u glavni grad Seul. Do sada sam se uglavnom izražavao kroz neke video muzičke spotove. Dakle, na taj način sam prikazivao delove grada ili da kažem te neke lokacije koje sam posećivao. Međutim, smatram da nije loše i ovako kroz živu reč, dakle, reći kako sve to izgleda i šta sve može tamo da vas očekuje. Dakle, rekao bih na samom početku da je put i te kako naporan. Dakle, ne postoji direktna linija između Beograda i Južne Koreje, tačnije Seula. Mora da se preseda, ali nije važno za one najupornije. Dakle, stvarno kada stignete tamo ima šta da se vidi. To je jedan nestvarno veliki grad koji ima više stanovnika nego cela država Srbija. Možda to neko neće ni razumeti, ali verujem da ljudi koji imaju neku društvenu svest razumeju o čemu priča. Pa evo, spomenuo bih na samom početku nekoliko stvari. Dakle, smatram da bi ceo ovaj razgovor bio zanimljiviji kada bih pričao sa još nekim novinarom, voditeljem, glumcem, nije ni važno. Ali evo, reći ću, dakle, posetio sam između ostalih mesta budistički hram. Dakle, naravno, poznato je da je ova država više religijska, a i kako ne bi bila kad je tolika. Dakle, ti budistički hramovi su smešteni kao neke oaze u tim velikim urbanim kvartovima, a ti urbani kvartovi se nazivaju tako što se na kraju njihovog imena uglavnom dodaje ta neka reč gu. Pa recimo oni imaju taj čuveni Gangnam gu, pa ovo gu, pa ono gu i tako dalje. Dakle, šta reći, dakle, osjećaj je zaista poprilično duhovan. Dakle, ja nisam ekspert za religije, a posebno za budizam, međutim, moram da priznam da sam bio pod utiskom, zaista ostavilo je na mene sve to traga. Sledeća stvar koju bih spomenuo jeste Seoul World Cup stadion. To je stadion na kojem je igrano svetsko prvenstvo u fudbalu, dakle jedna od mnogih utakmica svetskog prvenstva u fudbalu 2002. godine, i to prvenstvo, dakle taj mundijal, zajednički su organizovali Južna Koreja i Japan. Objekat je zaista kvalitetno urađen, dakle moram da kažem da je u pitanju 2002. godina, i za tu godinu to je bio zaista vanserijski objekat. Logično je da će infrastrukturne stvari, kao i sve ostale druge stvari, decenijama napredovati, ali za to vreme to je bilo nešto što je zaista savršeno. Dakle, spomenuo bih još i Coex tržni centar ili Coex Mall koji se nalazi, dakle, u oblasti Gangnam-gu. To je jedan tržni centar koji zaista pruža velike mogućnosti. Ispod njega se nalazi jedan akvarijum koji je zaista fenomenalan. Mislim da je osjećaj tu bio najjači i tu bio najzanimljiviji. Dakle, vi kad uđete u taj akvarijum, vi ne znate da li ste stvarno u moru, da li ste na moru, ispod mora, gde se nalazite. Dakle, tu je prisutno toliko životinja, od onih najsitnijih malih morskih životinja sve do ogromnih velikih ajkula. Tura poprilično traje, naravno postoji i zabavni program, zabavni sadržaj. Poprilično je sve to uzbudljivo i kada ponovo izađete na ulicu, dakle, pa bit ću slobodno da kažem, ne znate gde se nalazite, eto, prosto i jednostavno tako. Naravno, potrebno je malo vremena da se vratite u normalu, pa eto, postoje još neke stvari, dakle, postoje kafići, postoje restorani, postoje zaista dosta zabavnog sadržaja, i verujem da svako ko bude otišao u velike gradove na Dalekom istoku, sigurno se neće pokajati zato što to predstavlja jedno veliko iskustvo.
Poslednja stvar koju bih rekao, pa u ovoj nekoj mini turi kroz Seul, mada nemoguće, opet ponavljam, sve ispričati, jeste N Seul Tower ili Namsan Seul Tower, koji je dobio svoje ime po Namsan planini na kojoj se nalazi. Visina je negde oko, čini mi se, 230-240 metara i to je druga tačka po veličini, tačnije po visini u Seulu. Pogled na glavni grad Južne Koreje sa ovog tornja je zaista nestvaran, ne znate da li je lepši pogled preko dana ili preko noći. Pokušao bih evo da napravim neko poređenje, pa recimo kao kada biste zamislili da se Avalski toranj nalazi recimo kod pravnog fakulteta ili da se Avalski toranj nalazi negde na autokomandi ili tako nešto. Dakle, potpuno je drugačija konfiguracija terena. Morate se žičarom popeti na ovaj toranj, dakle to je jedini način dakle dolaska do ovog mesta i u krug celog tornja dakle zabeležene su sve svetske destinacije, dakle svi veliki svetski gradovi i koliko je dakle Seul udaljen od svih tih mesta, dakle Rim, Pariz, London, dakle u Evropi ili ne znam neki drugi gradovi u Latinskoj Americi, Severnoj Americi, Aziji i tako dalje. Eto, toliko za ovaj put, dakle, mada siguran sam da ću nešto propustiti, zaista nemoguće je da ovako sam u kameru sve ispričam, doživljaji su zaista, zaista neverovatni u Seulu u Južnoj Koreji. Povratak nije lak, nije jednostavan, dakle, kao što ne postoji direktna linija Beograd-Seul, tako ne postoji ni direktna linija Seul-Beograd, dakle, ponovo morate da presedate, ponovo morate da budete uporni, ali, eto, kada stignete u Beograd, kao što sam rekao malo pre u snimku, dakle, Seul, glavni grad Koreje, ima više stanovnika nego cela država Srbija, i kada se vratite u Beograd, onako poprilično ste malo u nekom čudnom osjećaju, dakle, kao da ste se vratili u neki mali prostor, sad vam je Beograd mali. Ali nekako vremenom sve to dođe na svoje mesto, naravno ne želim da ništa loše pričamo o našem glavnom gradu i o našoj državi, jednostavno govorimo o nekim osjećajima kada prelazite iz velikih u manje sredine i obrnuto. Eto, vidjet ćemo da li će cijela ova moja priča imati neki potencijal u budućnosti, ali smatrao sam da, eto, nije loše kroz živu reč reći nekoliko stvari o ovom dalekom putovanju. Toliko za sada.